Već 9 godina u julu oko Petrovdana svaki fudbalski potez i postignut gol na terenu u Skeli posvećen je preminulom igraču fudbalskog kluba Skela Nemanji Vasiću Vasketu. I ove godine njegovi saigrači, prijatelji i komšije održali su memorialni turnir. Dečko koji je igrao jako uspešno fudbal za Skelu i za ostale klubove, koji je sebe posvetio ovom klubu, pomagavši im da klub opstane, da funkcioniše, da ovaj ovde prostor napreduje iz dana u dan. I ono što najmanje mogu da uradi, to je da jednom utakmicom svake godine pokažu sećanje na njega. Ove godine je to utakmica sa Kupinom, njihov tradicionalni prijatelj koji prelazi Skelom preko reke Save, i zajednički se sećaju dana kada su igrali sa Vasketom fudbal i kada su se ovde na ovim prostorima zajedno družili. I ovoga puta rezultat je bio u drugom planu. Kupinci, naše komšije preko Save, održavamo, to je godinama još pre, ne znam, nija 23-40 godinama, ni to. Mi samo održavamo to. Bili smo pre dve nedelje kod njih, oni danas kod nas. Trudimo se kao selo, organizovani smo na taj način i onda, otko znam, slabo nešto klinci po tom pitanju, ali dok smo tu u klubu, mi ćemo taj dan održati. Planovi kluba su da se, kao i do sada, uz pomoć opštine na terenu u Skeli okuplja što veći broj dece.